Dobrodošli u novi Srbijan gameplay. Danas sa vama igramo jednu staru igricu koja zabadala nekada, a sada se ponovo pojavila ove godine igrica. Vidite sam, Duck Season. O čemu se radi? Na medium lepi. Sad ćete vidjeti o čemu se radi. Ko nije igrao, taj je retardiran. To sam ja. Kućica naša. Ovo ono. Evo ga, play level 1. Idemo najzad. Jebem li ti mamu. Nisam trebao da ubacujem uopšte CD. Viš kako sam glup, ketič. I evo nas. Čukilu, udbiti odmah. Shotgun. Deluje okej, grafika, sećamo se, a da, znam da želite da roknem ovog slepca. Redi bre, ma jebaću ti mamu bre. Čekamo patke znači, ha? Idemo. Znači, nervira ova džukela malo, ali ajde. Opa, nije to toliko teško. Mislim, nije ni lako, brate. Prelazite levele. Opa! Roknuću ovog kjera, jebaću mu mamu, brate. Opa, patka je pala još jedna. Kao što vidite, samo pucate patke. Dobar zvuk. Ako volite ovo pušenje kurca, izvolite. Opa! I koliko sada ovako ubijamo ove patke, nema po... U, vidi... Sećam se da je moglo da se na drugom joysticku beži sa patkama, da. Tu mi je ona patka pobegla, jebote. Great! Znači, to je to. Eto, vidjeli ste malo ove sprdačine od igrice. Ne bi vas više zadržavao, evo ih patkice ovde. Kome se sviđa, sviđa, kome se ne sviđa. Ne budi šupak, subscribe, follow. Ćao drugari.